Vaša ekscelencijo, uvaženi prijatelji Šandong, uvaženi ministre, direktori javnih preduzeća, danas je za nas, za našu zemlju važan dan. Ja ne umem da sakrijem radost, jer smo posle mnogo meseci izrade idejnog projekta koji radi Institut za puteve, saradnje, borbe za što je moguće nižu cenu izgradnje brze saobraćajnice od Požarevačke petlje na 75 km od Beograda do još 70 km do Golubca, 68 tačno, 67-94. Dakle, spajamo Srbiju sa najlepšim delom Dunava, ali i sa jednim od najlepših delova naše zemlje, sa divnim narodom na istoku Srbije, koji smo zapostavljali, pa ne bih rekao samo gotovo 80 godina, već više od veka. I ja sam siguran da se svi ljudi i u Braničevskom, ali i u Borskom, a zašto ne i Timočkom, odnosno Zaječarskom okrugu, ovome izuzetno raduju. Ali i cela Srbija. Ovo je veliki dan za nas. Dakle, ovo je posao vredan 337 miliona evra. Prva sledeća ponuda je bila 407 miliona evra. Da znate, zahvalan sam Šandongu na korektnoj, na veoma dobroj ponudi, zahvalan na svakoj drugoj vrsti podrške i pomoći. I mi ovim gradimo budućnost za Požarevački kraj, za ceo Braničevski okrug, ali rekao bih i za ceo Borski okrug. Videli ste da smo prethodne nedelje obišli izgradnju puta Golubac-Donji Milanovac i pre toga Donji Milanovac-Kladovo, što je oko nekih gotovo 120 km. Dakle, na to će se nadovezati ova brza saobraćajnica, a sad ću vam i pokazati kako će to da izgleda. Dakle, ja mogu da pokažem? Da, da, može, čuje se. Dakle, da ljudi vide, mi idemo ovde, pogledajte, do Požarevačke petlje, to je tačno 75 km južno od Beograda, na putu na koridoru 10 Beograd-Niš, da ljude da razumeju. Idemo pored Požarevca, pre ulaska u Požarevac ide obilaznica oko Požarevca i onda tu idemo pored, sa leve strane nam ostaju Majlovac, Beranje Majlovac, pa onda Topolovnik i ulazimo pred gradište. Ne idemo do obale Dunava, dakle, iz mnogo razloga, dakle, onda oni već tu prema Srebrnom jezeru imaju prva skretanja i druga skretanja prema samom gradištu. Dakle, tu neće biti potrebna posebna obilaznica. Ali onda je interesantno, obratite pažnju, ovaj put vodi ne uz obalu Dunava, kao što imamo ovaj magistralni put koji sada, po regionalni put koji sada radimo, odnosno to je državni put, ili tako, Drobnja, tako se zove. Državni put, dakle, već idemo, sečemo ovde, skraćujemo putanju između gradišta i Golubca, dakle, ali idemo preko Braničeva, idemo preko mesta koje su zaboravljena, po kojima se i zove okrug, dakle, mesta u kojima nam je mali broj ljudi ostao, kojim ovim dajemo dodatnu garanciju za budućnost, gde ćemo moći da dovodimo na ovaj deo posebno u Požarevac investitore, zato što Požarevac će sada de facto da bude na autoputu, ali time skraćujemo put, dakle, ovih 15 km do ovde vam skraćuje put i do Salakovca i posle skretanje dole na jug, preko opštine Malo Crniće, u Stig, u Stišku ravnicu, dakle prema Petrovcu, istovremeno prema Kučevu i naravno na sever i severoistok prema gradištu i Golubcu. Ovim podižemo sve naše turističke kapacitete od Ramske tvrđave koja se ovde nalazi, ako sam to dobro, Miliću, baš pokazao mesto, da, koja se ovde nalazi, do Golubačke tvrđave, Lepenskog vira, Tabule Trajene i Fetislama u Kladovu. Dakle, to će biti jedna fantastična tura. Radimo na daljem uspostavljanju marina, pristana, plaža, ali i uspostavljanju brodske komunikacije i brzih čamaca sa istokom Srbije. Ovde možete da vidite kako i na koji način i koliko je to udaljeno od Dunava da ne bismo ugrožavali životnu sredinu većim prometom vozila i pokušat ćemo da izmestimo posebno iz centra Golubca. Dakle, obilaznica oko Golubca će biti pripremljena za sledeći projekat, a to je ovo što ćemo da radimo od Golubca do Brze Palanke, gde se račvamo levo ka Kladovu i desno ka Negotinu. Dakle,
To je za sam Golubac, ali vidite da osim kod jedne tačke gotovo nigde ne izlazimo na Dunav. Time razvijamo ovaj unutrašnji deo samog Dunavskog koridora i pokazujemo šta je to što nam je cilj. Ono što nisam rekao malo pre, što je za nas od presudnog značaja, ovaj posao biće završen do novembra 2024. godine. Dakle, za samo 3 godine moći ćete da idete Beograd-Gradište sat vremena ili Beograd-Golubac sat i 15. Ja mislim da to niko nikada nije sanjao. To su neverovatni uspesi. To je drugačija zemlja. To je nešto za šta živite. Na ovoj mapi bih želeo da vam pokažem samo šta je to što u ovom trenutku sve radimo. Pod jedan, to je Fruškogorski koridor. Oni će uskoro početi sa postavljanjem šipova ispred Iriškog tunela. Vi me ispravite, vas dvojica, ako nešto pogrešim. Broj 2, to je Ruma-Šabac, Šabac-Loznica, dakle uskoro se kreće sa brzom saobraćajnicom Šabac-Loznica, most u Šapcu završen, stepen završetka izvođenja radova 40%. 42%, dobro. Radimo obilaznicu oko Beograda, to je broj 3, koju ćemo relativno brzo da završimo i dolazimo do Iverak-Lajkovac, odnosno Valjevo-Lajkovac, to je broj 4 koju radi Shandong. To završavamo do novembra sledeće godine. Dakle, za godinu dana imate autoput ne do Lajkovca, već de facto sa ovim parčetom brze saobraćajnice autoput do Valjeva, što je posebno važno zbog velikog broja investitora koji su, kada su videli tu vest, navalili na Valjevo. Verujem da će se to dogoditi sa ovim što u novembru krećemo, to će biti broj 5, to je upravo ovo zelenom bojom obeleženo što sam ja sad podebljao crnom bojom. To je koridor o kojem danas pričamo, brza saobraćajnica, Požarevačka petlja, Požarevac, Gradište, Golubac. Dakle, to već počinjemo da radimo. Radimo Čačak, Požega, to ljudi mogu da vide, to je broj 6. To će biti gotovo Čačak, Pakovraće, to je 11 km od ukupne dužine 31 km, bit će gotovo do kraja godine, a sledeće godine će biti gotovi i preostalih 20 km zbog težine i geodezije teške u tunelima Laz i kako se zove drugi? Muljino brdo. Kroz Jelicu. Broj 7, to je najduži, sada veliki deo, to je Moravski koridor, dakle koji ide od Pojate, od Pojata preko Kruševca, Trstenika, Vrnjačke banje, Kraljeva, Adrana, Čačka, dakle ovo smo uradili, ali ovde oko Kragujevca ćemo morati da radimo ovde obilaznicu i da spojimo, vidite ovako, i da spojimo ovde sa Mrčajevcima ispod. To ćemo uskoro u naredna 3 meseca da krenemo. Možemo da krenemo sa radovima početkom sledeće godine, a da, dakle, 1. mart je realno sa radovima da se krene, to je broj 8, sa radovima da se krene, a pre kraja godine svakako potpisat ćemo ugovor, to će da radi konzorcijum srpskih preduzeća. Krećemo u naredna 2 meseca Niš, Merdare, dakle, pre svega prvi deo Niš-Pločnik, evo ga ovde, dakle, to je broj 9, autoput poluprofil, dakle, brza saobraćajnica, i samo taj deo nas košta 225 miliona evra i dobili smo grant od 40 miliona evra od Evropske komisije. Dakle, ovo je, uskoro posle toga krećemo, to je 9, ja sam otprilike rekao da ćemo imati 8 ili 9 autoputova i brzih saobraćajnica u izgradnji, što je, rekao bih, apsolutni rekord za celu Evropu da se toliki broj puteva gradi, ali ono što je važno, mi uskoro krećemo Beograd-Zrenjanin kao prvi deo ukupnog puta Beograd-Zrenjanin-Novi Sad da se spoji ovaj trougao. Želim takođe da vas obavestim da ćemo u naredne 2 godine morati da radimo dodatnu eksproprijaciju na putu Beograd-Novi Sad da bismo u narednih 5 godina ili 6 godina najkasnije proširili autoput Beograd-Novi Sad zato što je neizdrživo. To kao da ste na putu Venecija-Milano ili još gore, tako da ćemo morati i zbog većeg broja kamiona, napretka srpske privrede, industrije, da širimo trake, ne da širimo trake, već da širimo sam autoput, da ima više traka od 2+1, odnosno 6 traka, morat ćemo da idemo na 10 traka. Dakle, to sve radimo, to će nam biti 10. Ono što ovo smo uradili sve prema Bugarskoj i Grčkoj. Ono o čemu
moramo da, šta nam je sledeće, to će nam biti za okružiću, zato što još nismo potpisali ugovore, to je 11 Požega Kotroman, tu ćemo da radimo i obilaznice, sve o tome ne moram danas da govorim, o Milanovcu, Požegi, Čačku, završavamo Užicu, radit ćemo tunel ispod Kadinjače, radit ćemo ovaj put, dakle, do Crne Gore, do Boljara, to je 107 km, to je broj 12, zaokružit ću ga, jer treba da se tek potpisuje komercijalni ugovor, moramo da radimo na tome. I ostaje nam naravno još dva puta, to je severna tangenta, dakle, koja ide od Bačkog Brega do Kikinde i Nakova, to je veliki projekat, to je broj 13 i to sve verujem da u narednih 6 meseci, ajde ne kažem, u narednih godinu dana možemo da potpisujemo ugovore i posle toga nam ostaje ovo što je takođe važno za centralnu Srbiju, to je vožd Karađorđe, vidite, od Mladenovca i Lazarevca do Aranđelovca, zatim preko Rače, Markovca, Svilajnca, Despotovca, idemo, sečemo ovde ka Boru. Time smo zajedno sa ovim putem i sa onim što smo radili umeđu vremenu preko Petrovca, Krepoljine i Žagubice, čini mi se, premrežili Srbiju, kao što možete da vidite, neuporedivo boljim putevima. Ovo smo obnovili Valjevo-Loznica, da ne mislite da je tu prazno, a da nismo ništa radili. Jesmo, mislim da su ovo gotovo neverovatni. Zaboravio sam Kuzmin-Sremska Rača, pogledajte, to obeležen crvenom. To bi nam bio 10. koji radim u ovom trenutku, to je 19 km. Most ide odlično. I naravno ono što uvek zaboravim, zato što je Novi Beograd-Surčin, dakle, to će biti ne 9, nego 11, koji već radimo u ovom trenutku, a imaćemo još 4, 5 ili 6 projekata u narednih godinu dana. Prosto mislim da je to gotovo neverovatan uspeh, i ne samo neverovatan uspeh, to smo mogli da uradimo u uslovima dobrog stanja javnih finansija, jer ne zaboravite da je naša stopa javnog duga u ovom trenutku zajedno sa Bosnom i Hercegovinom najniža. Dakle, ali ne zaboravite da smo mi krenuli od 79% javnog duga 2014. kada sam preuzeo vladu, a Bosna i Hercegovina je krenula sa 34%. A danas smo jedni i drugi na 58%. A ne zaboravite da je Makedonija krenula sa 28%, a danas je na 64%. Crna Gora sa 52%, danas je na 104% javnog duga u odnosu na BDP. Tako da, mislim da i to dovoljno govori o tome kako čvrsto i sigurno držimo javne financije, a kako i šta sve uspevamo da uradimo i izgradimo za našu zemlju. I ja mislim da je ovo važno, jer Dunav jeste čudo, spaja Švarcvald i Crno more, i Dunav je naše more. Na Dunavu su se stvarale i rušila carstva, vreme je da se okrenemo i posvetimo Dunavu. I na kraju hoću da se zahvalim našim kineskim prijateljima, hoću da se zahvalim vama, ekscelencijo Čembo, lično, na ogromnom trudu i radu. Vi to ne vidite, mi iza zatvorenih vrata gotovo svakodnevno imamo sastanke po svim projektima da bismo mogli da vidimo kako naša zajednička saradnja napreduje. Želim da se zahvalim predsedniku vaše zemlje, gospodinu Si Jinpingu, na ogromnoj podršci koju pruža razvoju Republike Srbije, i mi svoj prijateljski odnos ne krijemo ni od koga, time se ponosimo i verujemo da ćemo nastaviti da našu zemlju razvijamo kao i naše bilateralne političke odnose. Zaista sam ponosan i srećan što, jer ovo možete da radite jednom u 100, nekada i jednom u 500 godina, da ovako svoju zemlju, da ovom brzinom razvijate svoju zemlju i da je menjate, da menjate njeno lice. I zahvalan sam svim građanima što su nam svojom ozbiljnošću, svojom posvećenošću to omogućili, i želim još jedan put da čestitam Šandongu na dobijenom poslu i da vas zamolim da uradite sve kvalitetno, dobro kao i do sada, i da uradite na vreme. Ja ću vas molim da jedan mesec uštedite, a i ako ne uštedite, nije mnogo važno. Mi smo 70-80 godina po tom pitanju prilično izgubili, tako da mesec manje ili više i nije strašno. Još jedan put hvala svima. Čestitam našim kineskim prijateljima, čestitam vam u vladi i želim svima mnogo uspeha. Želim narodu da čestitam. Ovde su sa nama predsednici opština, dakle, gradonačelnici, predsednici opština Golubac, Veliko Gradište i Požarevac.
Ja mislim da ljudi iz tih mesta znaju šta su ovim dobili. To je novi život za ta mesta. Dodatni život. Iako je u Golubcu i Gradištu bilo prepuno. Ja sam dobio izveštaje predsednika opština, to je sve više naših ljudi razume naše lepote, sve više naših ljudi obraća pažnju na Srbiju, voli Srbiju, ali ovo je za Požarevac ogromna investiciona prilika, Požarevac se približava Beogradu dodatno i verujem da će ljudi ne samo umeti to da cene, već imati veliku korist od svega toga. Hvala još jedan put, čestitam i živela Srbija.